Ako znate, možete da mi pomognete, ako ne, nadam se da ćete uživati. Mesec se bori da pobedi onaj ogor. Večeras je mesec u Škorpiji. Nisam vas čuo! Više od svih, ovaj tren je jak, veruj mi, i nemoj kidati nit, spaja nas, nemoj gaziti mit, radi s nas. Thank you.
možemo rukom.